Dobar dan svima. Drago mi je što smo se okupili u našoj školi danas. Izuzetna nam je čast i meni lično, a i svima u školi da je danas 2016. godine smo radimo sa Microsoftom Office for Education. Veoma nam je olakšao školske uprave kao i gradonačelniku koji su možda jedan od okruga koji ima najviše obnovljenih škola. Što ti znaš do kraja nekog perioda juna, pa nešto avgustu, još naravno ćemo pričamo kako će to biti u septembra, ali šta će se da budemo se teško, ali mi smo promo, senko, zabavili svoj posao.